Gde ste ljudi, danas ćemo igrati Cat Mario. Idemo jedno. Ne, ubio me. Dalje. Ne. Idem dalje. Bravo. Da. Ne pričte ovo što smo uradili. Prvi ne moram biti. Bravo, Cat Mario. Da. Ja tu kuća. Ne. Bye. Huh? Fuck. Ne, jako sam loš. Brate. Ka?
Strašno, strašno. Ufka. Pa. 5 minuta već snimam ovo. Kako nešto da napravim? To je to. Vidimo se.